Prema preporukama stručnjaka, punoletne osobe bi trebalo na svakih 10 godina da zakažu i obave test sluha. Kod osoba sa 50 godina i preko, ta provera bi trebalo da se vrši na svake 3 godine. U proseku, jedan test sluha kod profesionalnog audiologa traje između 30 minuta i sat vremena. Današnja epizoda emisije Moć sluha se bavi procesom testiranja sluha. Većina ljudi ne zna kako taj proces izgleda, te se nadamo da ćemo u narednih 10 minuta uspeti da vam malo približimo metode ispitivanja sluha, odnosno kako to profesionalni akustičari proveravaju da li osoba gubi sluh i u kojoj meri. Šta mislite, da li je testiranje sluha komplikovano i koliko traje? Ja mislim da to ide jako brzo. Ako imate zakazano, tu nema problema. Traje možda pada nekad 15 minuta, na primjer. Pa gde je komplikovan, treba svako da se proverava na vreme. Podnošljivo je, može, ali mislim treba na vreme. Pa zašto bi bilo komplikovano? Mislim da to treba svako da uradi. Po meni bar mislim da je tako. Želeli bismo da gledaocima bliže objasnite u kojim slučajevima se preporučuje provera sluha i šta sve to tačno podrazumeva. Kategorija pacijenata koji nama često dolaze zbog problema sa sluhom jesu starije osobe koje pre svega imaju problem sa razumevanjem govora. I to su pacijenti, odnosno osobe čija porodica ima problem više nego oni sami. Oni zapravo ne osveste da imaju problem sa sluhom upravo zato što oni čuju, ali ne mogu dobro da razumeju i zbog toga su svojim sagovornicima malo naporni, tako da oni sami ili njihovi sagovornici ili članovi njihove porodice jednostavno ih upućuju na dijagnostiku sluha kod nas i tada nakon dijagnostike, ukoliko zaista potvrdimo slušno oštećenje, opet preporučujemo slušnu amplifikaciju. Koje metode testiranja sluha se standardno sprovode kako bi se utvrdilo da je sluh oštećen? Pa neka standardna procedura jeste upravo primjena tonalne audiometrije, gde svako odstupanje u pragu sluha veći od 20 decibela zapravo predstavlja nagluvost. Veoma često kod pacijenata imamo situaciju da je sluh na niskim frekvencijama potpuno uredan, govorimo o starijim pacijentima, a na visokim frekvencijama loš. S obzirom da su visoke frekvencije od 2, 3, 4, 5, 6 hiljada herca, frekvencije u kojima se nalaze konsonanti, frikativi, afrikati, glasovi kao što su s, z, č, ć, ž, a da su upravo konsonanti nosioci razumljivosti govora, pad na visokim frekvencijama zapravo dovodi do otežanog razumevanja govora. Niske frekvencije koje su očuvane, tu se nalaze uglavnom naši vokali. Vokali su nosioci glasnoće u govoru i zaista ti pacijenti imaju utisak da čuju i tačno je to što oni kažu, ali ja čujem samo, moji sagovornici govore nerazgovetno, to je utisak pacijenta, a u realnosti tačno je, on čuje vokale, on ima glasnoću jezika, ali ne može da razazna te konsonante. I tu se vrlo lako i jednostavno može izmeriti tonalnom audiometrijom. Kada to izmerimo, mi pacijentima možemo i treba da uradimo govornu audiometriju, da njemu samom dokažemo, a i sebi, koji je to problem u razumevanju govora. U govornoj audiometriji se pacijentima nude fonetski izbalansirane reči, gde očekujemo od pacijenta da ponovi reč koju je čuo. I vrlo često pacijenti ne mogu da ponove jer to nisu dobro razumeli. Potom ih upućujemo na probu slušnog aparata i ispravno je kada se obavi proba aparata ponovo uraditi govornu audiometriju sa aparatom da vidimo, da objektiviziramo stanje pacijenta, da se ne svede sve na tu varijantu jeste mi bolje, nego da mi to možemo da vidimo. Rezultat razumljivosti govora, maksimalna razumljivost govora na govornoj audiometriji je pre aparata bio, na primjer, 30%, a nakon aparata 90% i to možemo pripisati
samo tome. Kome treba da se obrate i kada osobe koje primete da imaju oštećen sluh? Odrasle osobe treba da se jave onda kada primete da u nekim situacijama ne mogu da vode normalnu konverzaciju. Te situacije su obično situacije u nekom većem društvu gde više sagovornika istovremeno priča ili recimo u pošti, u banci gde ima mnogo nekih glasova iza i ne mogu se fokusirati, ne mogu razumeti adekvatno govor. Vidjeli smo šta je rekao profesor dr. Komazec, a sada da čujemo šta kažu naši gosti, odnosno gošće u studiju. To je Olivera Vilotjević-Ratković, diplomirani defektolog i menadžer prodaje za teritoriju Beograda kompanije Neurot, i gospođa Ljiljana Trajković, korisnica slušnih aparata. Gospođo Ratković, kako se obavlja testiranje u slušnoj kući Neurot, koja je donela nove standarde u Srbiju kada je u pitanju testiranje sluha? Savetovanje i testiranje u Neurotovim slušnim centrima obavlja se u slušnim kabinama. To su prostorije koje su zvučno izolovane i potpuno opremljene najsavremenijom opremom. Da li se dugo čeka i ko obavlja slušni test? Imamo jako veliko interesovanje za testiranje sluha i konsultacije. Kalendari su nam puni, ali gledamo da se dobro organizujemo, tako da klijenti ne čekaju duže od par dana. Evo i gospođe Ljiljane Trajković koja može da nam kaže, ona je prošla ceo postupak. Jeste, ja sam jako zadovoljna. Bila sam na testiranju, dosta stvari sam naučila, rešila sam veliki problem. Dobila sam slušni aparat koji mi je jako pomogao i prosto je promenio moj život na bolje. Šta kaže vaše iskustvo? Kako ste se osjećali tokom testiranja? Da li to boli? Da li je postojala bilo kakva vrsta nelagodnosti? Da vam kažem da sam bila prijatno iznenađena, da ljudi veoma profesionalno rade svoj posao, da je okruženje božanstveno. Ja sam se veoma prijatno osjećala i uopšte nisam imala osjećaj da se nalazim na nekom medicinskom pregledu. Evo, još uvek nosim to divno. Govorimo o slušnoj kući Neurot, je li tako? Jeste, slušna kuća Neurot. I nakon toga ste se odlučili za nošenje slušnog aparata, je li tako? Jeste, koji nosim i jako sam zadovoljna. Šta je to promenilo u vašem životu? Pa jako puno. Da vam kažem, taj aparat mi je čak pomogao da rešim jedan problem koji sam ranije imala, a to je zujanje u ušima koje se postepeno javljalo. Noseći ovaj aparat ja više nemam taj problem. Tako da sam eto prosto rešila 2 problema noseći Neurot aparat. Gospođo Ratković, koja je cena slušnog testa? Testiranje je potpuno besplatno, bez obzira da li se radi o screening testiranju, da li neko želi da proveri samo svoj sluh preventivno ili želi da uradi kompletno testiranje ukoliko sumnja da postoji neki slušni problem. A kakav je postupak? Postupak kod nas se izvodi vrlo jednostavno, tako što se dođe na testiranje i izvodi se kroz nekoliko faza. Prva faza je anamneza, zatim nakon toga sledi otoskopiranje, odnosno provera slušnih kanala. Ukoliko je to sve u redu, idemo na sledeće faze, a to je tonska audiometrija, gde u stvari procenjujemo da li neko ima oštećenje i koji je stepen oštećenja. Nakon toga sledi ispitivanje koštane provodljivosti, da procenimo koji je tip oštećenja, i ono što je jako bitno, to je govorna audiometrija, gde u stvari proveravamo stepen razumevanja. I da vas pitam, koliko taj postupak traje? U principu traje do 75 minuta i isključivo zavisi od saradnje sa klijentom i koliko je neko dobro pripremljen, odnosno moramo uraditi kondicioniranje, a to je pripremanje koje traje isključivo nekih 3 do 5 minuta, gde mi objasnimo klijentu kompletan postupak. Tek nakon urađene kompletnog testiranja mi znamo da li kandidat ima oštećenje sluha, odnosno koji je stepen i tip oštećenja. Na osnovu toga vršimo izbor slušnog aparata
i fino podešavanje kako bi on mogao da nosi slušne aparate u različitim situacijama. Podešavanje se vrši upravo u skladu sa oštećenjem sluha i izmerenim rezultatima. I kada se sve to završi, rezultati kada se dobijaju? Rezultati se dobijaju odmah. Nakon toga, akustičar objašnjava dobijeni rezultat, odnosno tu audiometrijske krivulje, tako da zajedno izgrađuje neki profil sluha i dalje ga savjetuje o sledećim koracima. I za vas još jedno pitanje, da li je poželjno doći u pratnji osobe? Uvek je poželjno biti u pratnji, bilo da li je to član neke porodice, da li je neko iz neposrednog okruženja. Ono što je nama bitno, to je ta upravo podrška, zato što nije lako suočiti se slušnim oštećenjem i prihvatiti uopšte nošenje slušnih aparata. Tako da je jako bitna podrška ne samo porodice i okruženja, već i kompletnog tima, Neurot tima gde su stručnjaci. Gospođa Ljiljana, i vi ste se na kraju odlučili? Da, za aparat kompanije Neurot. Ono što je bilo presudno, to je vekovna tradicija te kompanije i to je nešto što je meni bilo najbitnije. Shvatila sam da je to kompanija sa velikim iskustvom i zaista, kada sam otišla na pregled, donela sam pravu odluku gde treba da dođe. Sa vašim rečima, gospođo Ljiljana, ćemo i završiti. Dakle, kompanija Neurot je kompanija sa vekovnom tradicijom. Hvala vam na gostovanju. Hvala i vama, poštovani gledaoci, na pažnji. Moćna ponuda za super moć sluha. Do 25.000 dinara popusta na slušne aparate visoke klase. Otkrite svoju moć sluha uz slušne aparate iz Neurota. Pozovite 0800 210 100. Poštovani gledaoci, videli smo da slušni test ne boli. Veoma je prijatna procedura. Može se obaviti potpuno besplatno i bez ikakve obaveze. Ukoliko smatrate da vi ili neko od vaših bližnjih ima problem sa oštećenjem ili gubitkom sluha, porazgovarajte s njima o testiranju sluha i ohrabrite ga da obavi test sluha. Podrška porodice i bližnjih veoma je važna. A kako smo čuli, možete sa svojim bližnjima doći kao pratnja na test sluha.